Pozdrav svima, želimo da rešimo jedan veoma zanimljiv zadatak koji kaže dve vaze, jedna od porcelana, a druga od drveta hrasta, imaju iste zapremine. Koliko puta je masa vaze od porcelana veća od mase vaze od drveta? Dakle, da vidimo šta je dato od podataka. Ovde bukvalno svi podaci koji su nam dati su na neki način od nas sakriveni. Dakle, za početak, nam je dato da obe vaze imaju iste zapremine. Dakle, ja mogu da koristim zapreminu, napisat ću da je to V, iako ne znam tačno koliko, ali mogu da koristim to slovo V u rešavanju zadatka. S druge strane, iako nam u tekstu zadatka nije zadato, možemo da bacimo pogled na tabelu gustina i iz nje da pročitamo kolika je gustina porcelana i kolika je gustina drveta. Dakle, gustina porcelana, ro porcelana će biti jednako 2300 kg po metru kubnom, a gustina drveta, odnosno ro drveta, će biti jednako 800 kg po metru kubnom. E sad, ajmo da rešimo zadatak. Dakle, rešenje kako bi izgledalo. Potrebno je da nađemo kolika je masa te vaze od porcelana i masa vaze od drveta, pa da ih uporedimo. Dakle, mi znamo ako tražimo masu da koristimo formulu da je m jednako ro puta v. Drugim rečima, masa vaze od porcelana će biti jednaka gustina porcelana puta zapremina i masa vaze od drveta će biti jednaka gustina drveta puta zapremina. Potrebno je da vidimo koliko puta je masa vaze od porcelana veća od mase vaze od drveta. Znači koliko puta. Da bismo videli koliko puta, morat ćemo ta dva podatka da podelimo. Dakle, delit ćemo masu porcelana sa masom drveta. E sad, malo je nezgodno ovako u fizici da napišemo znak podeljeno zbog skraćivanja i uprošćavanja zadatka da bismo ga rešili, nego je mnogo lepše da napišemo razlomačku crtu, dakle umjesto ovog znaka deljenja stavimo razlomačku crtu pa će to biti masa porcelana kroz masa drveta. I onda sada menjamo podatke koje smo dobili. Šta nam je masa porcelana? Masa porcelana je gustina porcelana puta zapremina, a šta je masa drveta? To je gustina drveta puta također zapremina. Pošto su zapremine iste, njih skratimo i ostalo nam je samo da vidimo koliki je ovaj odnos ovih gustina, dakle gustina porcelane 2300 kg po metru kubnom, a gustina drveta je 800 kg po metru kubnom. Skratimo oba ova podatka, skratimo po dve nule i dobijemo da je to 23 kroz 8 i to kada podelimo dobit ćemo da je to približno zaokruženo na jednu decimalu 2,9. Dakle, odnos mase porcelana i mase drveta je 2,9 puta. Je masa te vaze od porcelana veća od mase vaze od drveta. I to je rešenje ovog našeg zadatka. To je sve za sada. Pozdrav!